Gospodine Jukoviću, prvo moram da vam zahvalim. Od prvog dana kada smo krenuli u saradnju, uvek ste bili spremni za odgovore, što je jako bitno, ne samo zbog nas, već pre svega zbog građana, i vi ste to razumeli na pravi način. Zahvaljujući vama, ja sam uspeo juče, mada sam ga 2-3 dana tražio, da čujem Nenada Nikolčića, koji je, moram da kažem, izuzetno korektan u saradnji, i od njega dobio neke detalje o kojima smo vi i ja razgovarali, u smislu da će biti merenja, pa su oni otišli, čekali smo rezultate. I sad ćemo govorimo iz vašeg aspekta, s aspekta grada, kako vi gledate na to. Bila su merenja, kako ste ih vi razumeli? Što se tiče merenja, ja sam jutros dobio informaciju da su poslata nama, imam nezvanično tumačenje, nezvanična informacija da je na lokacijama bilo sve u granicama normale, da na jednoj lokaciji, ulici Nikole Pašića, negde na granici, i da je predlog privatnog partnera da se interveniše u smislu eventualno pojačavanja, zamene opreme ili već kako će onda predložiti. Znači, to je što se tiče tog merenja, koje, opet ponavljam, rađeno u skladu sa zakonom i normativima koji definišu kako... Urađeno profesionalno. Da, imamo, to rade kuće koje imaju licencu za merenje po standardima koji propisuju tu vrstu merenja. To je preduslov uopšte da bi se, da, sa uređajima koji su etalonirani, da bi uopšte ti rezultati bili validni. To je ono što se tiče merenja. Ja očekujem... Jeste dobili rezultate ili još niste? Ne, mi nismo, imamo najavu da su poslati ili da će da budu poslati. Mi imamo najavu da će danas, sutra ili prek sutra, predstavnik privatnog partnera doći kod nas na neki redovni sastanak zbog nekih okolnosti i zdravstvenih. Nismo bili u prilici da se vidimo tako zadnjih dve ili tri nedelje, da prodiskutujemo te operativne stvari. Ono što je nas stav, znači, kao javnog partnera i gradske uprave, da maksimalno ispoštujemo sve, insistiramo na poštovanju svih obaveza koje su definisane javnim ugovorom. A s druge strane, mogu da kažem da i u dosadašnjoj praksi imali smo prilike da vidimo i da privatni partner, čak u jednim situacijama gde nije bila neka njegova obaveza, izlazi u susret, znači, u nekim situacijama, sa motivom koji su oni nama rekli, koji je potpuno prihvatljiv, da ovo nije posao, ovo radi i odi, nego oni žele da budu partneri sa nama 12 godina, i ako to partnerstvo u startu ne bude stavljeno na neke zdrave osnove, vrlo je teško da se održi kroz neki period. Mi smo zajedno sa vama uputili poziv građanima, da. Vi ste otvorili brojeve telefona, mail, oni se javljaju i nama. Sad, taj kontakt vaš sa građanima, kako ga razumete, i jeste vi tragom njihovih primedbi gledali gde je šta i beležili da sledeći put kada budu došli otvorite svesku i kažete ajmo da vidimo tu i tu. Evo je ta sveska, bravo, kao da sam znao, da? U principu ja svaki put apelujem, možda neko to smatra demagogijom, nije. Naše želje, znači, kao servis građana, da pre svega dobijemo informacije od građana. Drugo pitanje je da li su to opravdene, neopravdene. Zato ja kažem, ljudi neka javljaju bez bojazni da li to što javljaju ili imaju primedbe je utemeljeno. Ali to je zaopšte dobro. Da. Znači, bolje je da se javi neko sa nekom primedbom koja nije utemeljena, nego neko da ne javi neku primedbu, sugestiju koja jeste. Nama puno znači sve te informacije. Mi smo postavili neki sistem, te informacije koje dođu do nas, pošto ima direktan kontakt prema privatnom partneru, postoji direktan kontakt koji do sada funkcionisao prema javnom preduzeću Komunalac i prema nama, znači da izvršimo tu koordinaciju. Ako nešto dođe kod nas, mi obaveštavamo i privatnog partnera i Komunalca. Zašto napominjem i privatnog partnera i Komunalca? Zato što ideja je da kad zaživi javno-privatno partnerstvo, tačno se zna odgovornost privatnog partnera, a odgovornost Komunalca. Međutim, sada u implementaciji puno puta, dok se ne izađe na sam teren da vide ekipe tehničke, zajedničke, Komunalce i privatno, ne mogu da razluče čija je odgovornost. Pa i tu mislim da moj utisak da postoji odlična saradnja između Komunalca i ekipa privatnog partnera, gde oni nadopunjuju. To ću vas pitati na kraju. Evo šta me još interesuje. To ćete vidjeti, za 15 minuta će izaći post. Evo šta me interesuje.
Ja sam kao laik postavio neka pitanja. Te ne znam, osvetljen jedan krug na ulici, na trotaru nema toga, više je mrak i da ne nabrajam drugo, kažem kao laik. Vi kao gradski menadžer za energetiku, kao čovjek od struke, kad prolazite gradom, jel vidite ponegde nešto što vam se ne dopada? Iskreno. U principu, ja profesionalno svake večeri obilazim. Naravno. I trudim se da budem što objektivniji. A ono što, znači, evidentno je da postoje neki problemi koji su otklonjivi, neki koji nisu otklonjivi. A trudimo se mi da sistematski sagledamo celu situaciju i da vidimo uzrok tih problema. Da li su ti problemi postojali ranije, da li su se sad javili, da li su ti problemi posledica promene, to je vrlo bitno, načina i tehnologije osvetljavanja. Znači, opet naš motiv, naša želja je da u saradnji s privatnim partnerom, koji stvarno ima želje, formiramo jedan sistem javnog osvetljenja koji će pre svega biti u funkciji građana, znači to je osnovna funkcija, koji će biti isplativ i jeftin i koji će biti dobra osnova za nadogradnju budućih generacija. Mi sve ovo što radimo, radimo kao neki osnov za nekih 5-10 godina druge generacije kad dođu, da ne kreću opet od nule, nego kaže evo imamo nešto, daj da malo nadogradimo u nekom pravcu. Šta hoću još da vas pitam? Ovo osvetljenje je, ajde, pamtim dugo, poodavno, da ne kažem 50 godina. I pravljeno je kako je pravljeno. To je kao stara kuća, pa sad ćemo zamenimo krov, pa zidove, pa ne znam šta. Imam utisak da je to sloj na sloj rađeno i da sada u toj šumi svega treba polako raditi nešto što će biti savremeno, što će biti bezbedno. A mi smo pioniri u tome, mi građani, i sad to gledam. Mi hoćemo da nađemo iglu na trotoaru očekujući svetlo. Dakle, kako je to kriterijum i kako vi na to gledate? A ono što, znači, to ste odlično zapazili. Naš sistem kao sistem jeste, nije građen u jednom trenutku, on je slagan deo po deo, gde su različite tehnologije. Pa pogledajte koliko samo žica različitih ima svuda. Različiti pristupi. Tako je. Onda, to je sistem koji je, opet, Bogu hvala, kod nas zaživeo mnogo pre nego u drugim sredinama. Tako da neki delovi sistema su i po 60, 70, i možda i više godina. Sve te delove sistema do sada smo neki način komunalac, opet ponavljam, zahvaljujući održavanje u nekom funkcionalnom stanju gde ljudi su imali ispunjavanje ta njihova potreba za javnim osvetljenjem. Sada je, uslovno rečeno, napadnut ceo sistem, takav kakav je, sa željom da se pre svega stvori neka osnova. Realno je očekivati da kad se sistem te vrste, te strukture, napadnu u smislu radova na svim delovima sistema, da se pored tih nekih očekivanih problema, neispravnosti odzivnja sijalica, pojavljuju i veći problemi ispadanja čitavih nizova, ulica, i to je, pola ulice radi, pola ulice ne radi. To je u smislu, ako je neki kabel star 60 godina, znači, mali fizički neki promjena svetiljke može da desi da on pukne na izolacija. Sve to očekivano, znači nije da sad privatnog partnera nas to kao prvi put vidimo. Otprilike možda u nekim granicama koje smo mi u pretpostavkama imali. A šta je sad problem, opet ja razumijem građane, da oni žele rasvetu i žele sad. Ekipe komunalca i ekipe privatnog partnera maksimalno, znači, rade i ljudi nisu možda svesni i subotom i nedeljom, da se stavi i da se taj neki sad period što bezbolnije prebrodi. Mi očekujemo da tu negde u oktobru, kad se gro tih svetiljki završi, da se baci još veći akcenat na sanaciju tog dela sistema, kako bi taj procenat funkcionalnosti bio što veći. Nisam čangrizalo, ali znate, živim, gledam, vidim, tu sam dugo, razgovaram sa ljudima. Imam ovo utisak, da ste počeli da kuću pravite od krova. Investicija je ogromna. Nije li bilo najpre
vidimo kako su nam stubovi. Ima ih različitih. U mojoj ulici jedan se nakrvio ovako, drugi ovako, zarađali. Negde su, jesu to betonski kameni, da, kakvi su, i tako dalje. Nije li bilo potrebno prvo videti osnovu? Na što će te svetiljke da se postavljaju? To je prvo. I drugo, niste li prekrupan zalogaj dali komunalcu, a imamo ovde distribuciju, imamo obučene radnike, komunalac ih ima 2, 3, 4, jeste prihvat tu dobar, ali hajde to mi sad. A što se tiče ovog pristupa, u pravu ste, logičan je, ali razlog. Razlog su visina ulaganja, novčana sredstva. Naša razlog. Ovo bi bio koštalo. Ovako, naša projekcija, gruba, možda, je da je komplet saniranje u tom smislu, znači, mimo svetiljki, možda je bilo negdje 20 miliona evra. To je znači ceo godišnji budžet. Zašto smo mi krenuli sa idejom da idemo pre svega na svetiljke da bi se ostvarila ušteda? Zato što je to izvor finansiranja nije iz budžeta, nego je izvor finansiranja kapital privatnog partnera. Okay, privatni da. Partner ima motiv da zameni svetiljke i da kroz tu uštedu izvuče svoju dobit, zaradu. Angažuje svoj kapital, održava, pravi uštedu, garantovanu. Od te uštede 90-95% ide njemu, čak i 5% ostaje njemu, nama. Znači, motiv privatnog partnera je ovde doložen. Koje on žive pare uzima? U principu, mi sada kao grad, dobro, kažemo do 20. Za javnu rasvetu smo plaćali, ajde sad, nekih 55 do 60 miliona dinara održavanje i električna energija. Dobro. Sada, mi imamo drugčiju strukturu troškova. Električna energija, naknada privatnom partneru i održavanje. Međutim, sada ta struktura neće biti 55-60 ukupna sebo, nego malo manja, za par miliona. Znači, dobit ćemo noviju rasvetu bez našeg kapitala i plus ćemo da i nešto uštedimo. On finansira? On finansira, a odakle on uzima tu naknadu? U toj razlici, ako smo mi plaćali sad električnu energiju godišnje po 50 miliona, sad on garantuje za taj deo sistema koji on će da promeni, da će da bude električna energija, ne znam, oko 8-9 miliona. Ta razlika koju nama ne dajemo za električnu energiju, od te razlike mi ćemo da platimo njemu njegovu naknadu, znači osnovni motiv privatnog partnera, zašto... Znači, mi njemu plaćamo utrošak? Mi plaćamo njemu sada samo naknadu. Struju dalje mi plaćamo, aha, ali uslov za plaćanje te naknade je da ostvarena ta ušteda. Dobro. Kad se podvuče crta, znači iduće godine, mi ćemo u globalu umjesto 60 miliona da platimo... Svi dobijaju. Svi. E, motiv privatnog partnera je samo novac. E, tamo gde ima ekonomskog interesa, on ulaže. Zato se vraćamo na početak pitanja. Da. U zameni infrastrukture, kablova, privatni partner nema motiva. I on ne želi. Drugi izvor... Njega interesa ovo gore. Ovde ima uštede i tu kroz uštedu... Znači, on, to je taj ESCO model. Sebe finansira kroz uštedu koju nama garantuje. Bravo, da. Ako ne izgarantuje uštedu, mi njemu ne plaćamo. Znači, e, to je taj problem što... Ovde nema motiva privatnog partnera dođe u zamenu stubova. Razumao sam, da. Način finansiranja, naš budžet, ili krediti, ili možda neka donacija. I to je sad, nije optimalno, ali mislimo da je to način, naša ideja, znači da kad krene taj sistem, da iz tih ušteda, da vidimo da polako vršimo zamenu, sanaciju tog dela sistema. Ne čini ovo se da... Upotrebit ću jedan izraz onako slobodan, da je komunalac sad uzima vruću pevnu. Imaće dosta složenih poslova, kablovi, kvarovi, stubovi, ona krađa onih poklopaca, svašta se događa. Zašto sad opet komunalac? Komunalac se ovde javlja kao Skupština grada je njemu poverila vršenje komunalne delatnosti. Dobro. Znači, kad se vrši komunalna delatnost, to je opet aspekt da se vrši komunalna delatnost, a drugi aspekt finansijski. Dobro, to mu je od skora od 2015. Tako onda, je. Pošto javna rasveta bila na drugi način rešavana, održavana, finansirana, 2015. i 2016. Skupština je poverila bavljanje komunalne delatnosti
komunalcu. Znači, kad je komunalna delatnost, to je delatnost od velikog značaja za naše društvo, a svako javno preduzeće gleda da posluje pozitivno, ali na prvom mjestu je obavljanje komunalne delatnosti. Tako idealno, je. Znači, obavljanje i pozitivno, tako da ova situacija, znači u ovom trenutku to je razmišljenje, mi ćemo maksimalno da izađemo u susret i komunalcu, da oni imaju kapaciteta da isprate, da održavaju taj deo sistema, znači koji ostaje njima u... Za kraj, da. Ponovo komunalac, to je ono što sam vas pitao, ajde konkretno uzimam moj primer, ulica Dimitrija Tucovića. Dve svetiljke ne rade. Nikolčić je rekao, imate tamo gde građani imaju gde da se jave ili neka zovu mene. On kaže za sebe, ja vam kažem, ja imam vaš broj pa mogu da vas dobijem, drugi ne. Gde moj komšija može da se javi i da kaže ne radi mi svetiljka, a nova je? Mi smo zato što sad dok ne izađu predstavnici i komunalca i privatnog partnera na lice mesta, vrlo je teško na osnovu prijeve razlučiti čija je odgovornost. Zato i postoji odlična saradnja između komunalaca i način prijave. Idu zajedno, vide. Da li idu zajedno ili oni su... Da, ovo je tvoj problem. Ili čak nekad međusobno pomažu, tako da smo izuzetno zadovoljni tom saradnjom komunalca i privatnog partnera u cilju otklanjanja kvarova. Imamo kontakt, dat je mail prema privatnom partneru, imamo klasičan onaj kontakt prema komunalcu, tako da bilo gde građani prijave, ako nije, ja sam svaki put insistiram i kada razgovaram s jednim s drugim, i ako nije za njih, nema razloga da vraćaju građana, kaže, zovi ono drugo, znači oni imaju međusobnu da. Komunikaciju. Znači, u ovoj svesi, evo su... je, će moj komšija da se javi i da kaže... To je ono... Da, Dimitrija Tucovića, tri svetiljke ne rade. Vi zabeležite i prosledite dalje. To je ono ko opet... Ili mogu isto nama da se jave, mi objavimo... Ovako, zato kad najoperativnije direktno ili komunalcu ili ovo. Ako se neko javi ili dođe ovde, kod nas u gradsku upravu, meni, kolegi, koleginici, kaže nešto, nećemo mi da kažemo, idi, znači, ovde se zabeleži, odavde se prosledi tamo, opet, na neki način, sad je period kad je veliki deo sistema i na puno mesta izbacuje, čak imamo delo sistema koji sad se stavlja u funkciju posle dugi niz godina, na primjer, osvetljenje između zgrada, gde je to moguće, gde, opet ponavljam, to je jedan postupak i proces koji traji i mi želimo da stvorimo osnovu za buduću nadogradnju, da se ne završi tu sad sa ovom zamenom, nego možda za godinu, dve, pet, da... Gospodin Ivković, ja sam težak profesionalac. Razlikujem ljude po pristupu, prihvatanju saradnje i tako dalje. Ja vam se iskreno zahvaljujem. Kad bi svi kao vi, bilo bi dobro. Hvala vam za saradnju, to je prvo. I drugo, da iskoristim ovu pohvalu. Upišite Dimitrija Tucovića, baš da vidim u naredna 2-3 dana praktično da li će se rešiti. Pružam ruku, hvala vam lepo. Hvala, vidimo se. Tu smo vam uvek na raspolaganju.